se Đurić Predrag, vlasnik ovog domaćinstva. Jako sam potresen da po četvrti puta imam problema sa psima lutalicima. Obraćao sam se opštini, vlastima opštine koji su hteli izađu susret da pse lutalice sklone iz grada. Međutim, ima dobrodušnici u gradu koji žele da te kučiće zaštite, a kad ih žele da zaštite, što ih sačuvaju, što ih ne uzu neki svoj azil i hrane, a ne da puste da ujedaju narod. Prvo da kažem da sam imao dva puta slučaj, a može kamera se okrene tamo da pogleda, gde sam gost trčao da spasim devojke koje su kučići napali na ulicu kad se išli i vraćali sa jezera. A prvo nema mira, ni jako gradnje, napadaju moje pudlice, ukrasne kučiće, a evo danas po četvrti put neka kamera vidi šta su oni sad uradili. Da nisam došao i video da iznose, gledajte kakve su mi i pantalone, oni su podavili kokoške, radili su što hoće. Naši građani kažu da su to psi. I ja imam kučić, imam pet pudle. I ja sam ljubitelj pasa, ljubitelj se živine. Ako je te ljubitelji, kažu u gradu, kad su došli ljudi da skupe kučić grada, došli su da ih zaštite. Pa kad su toliko dobri, i kad se prave patrioti, da su zaštitnici životinje, što ih ne uzdu u svoj neki azil i hrane, a ne da dozvole da ih hrani on neko drugi koji brine o svojoj živini, o sebi i o drugima. Ja znam da je opština htela da izađe u susred i da je htela da sklonite pse, ali protiv pojedinih ljudi, ne znam i kojih ljudi, koliko oni vrede ko ljudi kad žele da se pokažu da su oni zaštitnici. Oni prvo nemaju ko svoje kuće, jednog kod tvoje kuće jedno kuće, a želi bi da gaje kuće iće na ulicu. Da su im nekad dali vodu, ja im dajem ispred radnje vodu i hranim. A ti što, i ja sam za to, da ti kućići idu u neki azil i da žive lepšim životom nego što ga žive na ulici, da nemoj da spavaju. A oni ih brinu njima, a pusti ih na ulicu. Ne, uzdi svoje kuće, kuće s ulice, pa ga vakciniši, steriliši, pa ga onda drži u svoje kuće i kaži građanima i kaži svom gradu da si ti brižen o tom kućetu. A to što su sad došli ovde, nije ovo sad prvi puta, napadnu sam, vidite, pogledajte, molim vas, moje pantalone, napadnu sam od strane kućića. To će se desiti još par puta. Evo, pogledajte moju pudlu, oni su i njih napadli u moje dvorište. Pa, smatram da treba da izađe, ja nemam ništa protiv vlasti, ali vlast mora da preuzme da uradi onako kako treba, a ti brižnici nek se pokažu, pa ne dozvole da se odvedu u azil, nek oni napravi svoj azil i drže kod svoje kuće kučiće kad brinu njima. Ja nemam ništa protiv kućeta, kuće ja volim, ali ne želim da mi narušava mir u svom dvorištu, u svojoj kući.